Danas je sa nama Sara Đokić, učenica generacije osnovne škole Dušan Radović. Ćao, Saro. Ćao. Kakav je osjećaj biti đak generacije? Znate kako ja ne mogu da opišem, i presrećna sam i uzbuđena, a pre svega preponosna sam. Kakve su uspomene iz osnovne škole? Bilo je lepih trenutaka, onih manje lepih. Čega se sećaš? Pa znate kako, ima ih puno. Mnogo lepih trenutaka i onih manje lepih, naravno. Ali uvek ću ih pamtiti, bez obzira kakvi oni bili, uvek ću ih pamtiti. Prolaziš recimo sa društvom u centru grada i dođeš do ovog bilborda i preponosna si, pretpostavljam. Jesam, a i moje društvo je, verujte, preponosni su. Šta kaže porodica? Porodica, naravno oni su očekivali ovaj uspeh od mene, ali kada vide naravno ovaj bilbord, oni isto, kako da vam kažem, preponosni su. Kako je bilo na maloj maturi, na testovima? Siguran sam da ti nije bio neki problem da sve to završiš. Nije bio problem. Vredno sam radila i očekivala sam dobar uspeh, tako da i sada verujem da je tu negde 98 poena od 100. Šta ti je bilo, da kažeš, najlakše, najteže ili je bilo sve jedno? Pa znate kako, pravila sam taj balans i nisam imala poteškoća, niti sam pravila neke razlike između predmeta, sve mi je bilo podjednako. Koja je tvoja sledeća stanica? Gde nastavljaš školovanje? Gimnazija, prirodno-matematički smer. Šta očekuješ od srednje škole? Da nastavim da radim isto tako vredno kao i sada i naravno da se lepo provedem u novoj školi. Verujem je da će ti biti lepo u srednjoj školi. Šta te ispunjava, tvoje slobodno vreme, neki hobi možda? Pa već 10 godina treniram balet i bavim se crtanjem, volim i dizajn interijera, veoma. Lepo ćeš se uklopiti u gimnaziju, verujem. Hvala ti puno na razgovoru. Hvala vam. Želim ti svu sreću. Hvala.